Potpisao se u mađarski pasoš, znaš, na mađarskom. Po mađarskom imenu. Što nisi Zoltan, a? Pa moram, zato što su mi tako dali ime i sad Jesi Zoltan? Dugde u Evropskoj... Ne, nego ne piše se Ćuruvija, nego T-Y Uruvija. Ajde, taj Uruvija. I na našoj granici kaže meni lik, si ti nepismen? Rekao, što? Što? Kaže on, pa zašto ti ovde, ti si Ćuruvija, ovde ti ne treba biti T i U. Rekao, to nije T i U, to je T i Y, majmune. Ćuruvija, bra. Ja se za nagradu dobio pregled šupljina. Ma jebu mu ja mamu. Nepismenu. Čuješ lateks rukavice zvuk, onako ono je zrenje. Reci, ko je nepismen, mamu, jeve. Kad smo klinici bili, tetka nas dobila, Čale potpisao papire da možemo ići preći granicu s njom. I sad, sestru je tetak stalno zvao Silvana, a zapravo se zove Ivana. I sad, uzme on pasoše i kaže, Ivana, znaš, a ona viče, ja sam Silvana. Kaže carinik, tetki kaže, molim vas izađite malo. A tetka viče, Ivana, pa Ivana. Čija su deca? Ja, što je ovako dugo trebalo da nađe partiju? Da što traži primate drugi. O, zato što smo pro, vidio, level 50, lega. Da, nisam igrao dan 2. Ništa. Stavi nije, na... nije ni vas bilo online. Stavi na basketaru, eksploziv i guramo preko je, ajde. Ja, ne valja ovaj ovde. Gde je basketara? Evo je. Našao, uzimaj nešto. Ne, a jebo, te ga pogodim. Nesposobaj. Ajde, tršite. Bus! Šta bus plus? Bus smo brzi jebote. Šta tržite? Pa daj bus! Koji si jebao me? Koji bus? Kakaj te ne bus bre jebate, nemamo nikoga. Ja mislim da je Lucija. Uuu, ne? O, ba! Ja, našao! Daj nešto, nema si takav. NE! Majmune! Priži od mene! Mej je ovde, uzela health. Imaju dva jadana healera. Healere morate tući, nećemo ih nikad ubiti. Ma vidim, pokušavam da ih... Prebiše me. Pa Duško jebete glupava, pa ti si healer koji ti kurac juriš pored mene, ideš na nju. Osvetio sam te. Pa šta si me kurac osvetio jebote, treba si me healat iza mene. O jebote. Ja gledam mu prođe pored mene. Gdje, sad sam se ispljuo od besa. Juš, gledam što! Gorilla low. Ubio sam healera. Živeo, jebem mu. Živeo je! Kako si rašao ošte tebe i imamo dalje. Ovdje ima je Munčić, dođi ti. Hoću da dođem do vas, daj nek neko izađe. Sam sam se ispljuo od besa. Pa jebat. Aaaa, si me zamrzla pizdati mače. Ja ubijem koji je bacila pogrešno mesto, ne vezi. Naravno. Be krik. Dižu ja mislim dva majmuna. E, cajnju. Pa nije. To je točak. Točak sreće. E, to je slak. Dođem. Al ga jebim. Al ga jebim, ne moće mene, a ja ne dam. Pa ne znam, druže, našo samo mene može. Au, tebe ovako lažu. Mej, kod nane. Heal neki. Pokušam, ali ne može, ga prođem. Dobro, healam se sam. Pitku mater, na tire Reinhardt. AH! Reinhardt! I healer. Nek neko izađe na desnu stranu, na stranu desu. Lijep od njega Reinhardt. 8 golem siruje. I majmun je tamo. Jer ovo njihov me krije, jeste, smarač. Majmun će, dođi vamo! Kako to ulazi? A, ubi me nešto. Sakri me, javate nežavno. Ko da te sakrije? Aj, sad ću pop. A, ja. Čovjek, tank kaže sakri me. Da, da, mora Hanzo da dođe. Da, da. Zoki je uz soldiera. Bori se. Ček. Ubio sam je. Beži! Pobegao iz Oškog. Jao, izgora me napolje majmun, mamu mu jem.
Uglavnom Fizz reći majmuna. Ne, više majmuna. Ali ima Reichen. Nema. Evo, živjela ih. Nisam da sam multi, brat. Vidio da pala dole. O, nemoj mi overtime, mani si to. Mi, mi. Ne znam zašto, nema overtime, kraj. Jedu i oni govne. Easy. Zakasnula. Easy. E, sad ću da uzem. Neko gori se, kad je egzi? Evo ti ga, brate. Negde u jul. Evo, ovdje će Lucia da uzem, ovdje je Lucia. Gle, u form. Šutni je. Da. Šutni je van napolje, može. Možeš i staviti onaj minu. Gde je nestalo? Gde je nestalo? Jesi joj ono si meta kada je stavila pa... Neko baci je napolje, mislim. Da, baciš napolje, pošto može da prođe kroz vrata zapravo. A, ozbilj. A, bagovi. Nije bagovi, to je tako napoljeno, jebi ga. Staviš, ti metra stavi ako se zove turret na to, izbaziš napolje i ubije ljudi dok se zbunjeni, onako gdje te dešava. Vidi ga što je skopčio. Gdje si moje munče, što mi radiš? McCree leđe, McCree je tu. Sma drago mi je zbog njega. Gdje ne su McCree? Evo ga iza, iza. Tu iza tog zidića. Idi bre u kurac, ako me pogodi samo... Uzo je health, smrati. Oh, uzo je health. Ne. Greška. Eto, umre je. O, gdje me kira. Umro se. Kad pre? Pa, kad pre, buraz. Ja, eksplodira ovo govno za bombe, brad. Jebe. Ubi me majmu. Ne, ovdje... Poši mi ga, smrdljivi čopavče. A, marš. Jebo, mater pobio sve žive. Klao, ubit će me gorila. What the fuck? Iza leđa, brat, iza leđa. Kakav je ovo bio loš gank, ne mogu da verujem, ne. Lovi me! A, se ustrali, brat, strašno. Šta je ovo, kao rašuju ovde? Da, dole, čekaj, znači, soldier te zapravo baituje i posle toga se fizivi izbuz ga leđa. Ne, imam ga ponovo! E! Drži ga! Sad može pomoći. Gde? Gde, glupača? Ko, e, padne za jedan stepenj i promoši mu glavu. Seri, evo upraću. Beži od mene s tim auto-aimom. Umri. Od. O. Nešto me heal over time. Ja. Možda soldier ili loot. Ma neki crnac, provjerno. Ej, koga zazr? Evo. Ah, živ se na jedan. Ja uzu. Evo ti jebem. Ima jebot. Čiji je to ulti? Aha. Bra. Zadno komarac. Bra. Daj sad. Beži od mene, majmune. Ej! Umre od mog leša. Ušla je main ulti. Ko je vrisno ko žena? Vidio, ovo ja. Ma da, ajim. Gleda u pod i pogodim u glavu. Da. To je skill. Evo ga, it's high noon. Ko će da umre? Jesi vidio ono kao... Ne, ja. Biš. Jel mu prestalo? E, gleda, šest. Idu ja. Ne! Vidi ga, smrad, gdje se uštekao. Paći se za sebe. Desno. Ode. Jela kult ovog ono, Lucy. Ma izbacio sam sam sebe s mape. I ja sam to malo ću uradio. Evo ga, mene... Ne, godio sam na tira ulti. Aktivirat ću i ja tamo, ne. O ne. Opet ovog ovog.
No, mog. Ili soldier čeka ulta. Naravno bi zgurao napolje, da. Sve je igrao. To se samo što popio tamo. Dolazi soldier ulti. A, ja sam majster. Mada. Ranked? Ja ni ulti nisam iskoristio. Ranked kada. Diamond znači. Odmah ćemo da tamo je challenge. Play of the game. Šta se napravi, nisam ni gledao igru. Nisi ni zmaja bacio jebo. Sva ček. Sva zmaj. I ubio dvoje. I ništa više. A gledaj ovo. A mene ubio ovaj. Gledaj. Šta? Idio. A si skroman rašo. Zato ja tebe ma volim. Ma najjači je. Vidi se balansera moram. Jo, sramotno. Ne, nema drugo. Stisno kuj dobi 12. Ljubavi moje. Pazi. Ili dan. Gold star.